razgovarača. Hoću čovek da guta lekova od stresa ovde, jebate. Ne mogu do četiri, brate, si lud. Ćemo li open fire? Ne, pa mi tako. Sve pa dosta. Nema veze, ubit ćemo jedno, pa ćemo se. Imamo... Da ideš iz prosipama, a? Misliš? Misliš? I da ih pretražimo. I čekamo ođa prci i ostale. Ja imam četiri pancira. Daj da uvezem auto unutra. A slušaj, ako ih ubijate, odmah ih uvlačite unutra, uzmemo metaka i toga. Jer se ja donji. Če doći ko da pregovara, ljudi moji! Ne, nas. To je problem, zauzet smo. A zašto ste zauzeti? Sad će doći, aj. Doći za 2-3 minuti. Uđi slobodno. Uđi, da te prosviram. A, ljudi moji. Tako je ovo način. Karlića, mogu riješiti jedno? Evo ti brate, možda imaš ti metaka, pa mi daj glock. Ma ti si lud. A? Čovječe, zašto stojiš tu? Znam da se kriješi za drve. Čega se bojiš, pa nosiš pušku? Mučki će. A ne se. Mučki. Oj. Opa! Mučki i padoš. E, kad neće da dođu... Nećete se zajebavat kako ne. S nama se zajebavat nećete. Velika puškica. Jao, pade Nikola. Metaka mi treba. Bježi iza taoca. Nema metaka, brate, u pušku. Aj, pušti taoca. Gdje si otišao s puškom sa 6 metaka? Ste pretražili drugog? Alo? E? Hoćemo li pušti taoca? Pušti taoca. Ajde, biješ. Brate, ova ima 6 metaka u pušku. Alo, ima li...